Njeno ime sam stala. Ja se volimo ili se ne volimo, u smislu ona i ti, ali ne tebe kao na godinu, pičam konjeno, mi se volimo, se ne volimo, ćemo biti zadovoljni, nećemo biti zadovoljni, to sam mislila. I kao, a priča... i kao, ja ću od sada prekinem svaku komunikaciju s njom, ovo, ono, a on neko odluči šta će i kao će. Pa neću da pričamo sa tebe, brate, reći ti. Pa sam ja odlučio već. Ne, nego, neću ja da pričamo njegovo ime, bro, šta će on da radi, znači on da sam pričao, neće da priča s njom. Neću, ja ispadam posle debil. Neće ti ga teraš. Ne teram ga, samo neću da ima loš odnos ja sa njom. Ja kad ne želim da se deram ljude na pušao, meni je to ružno. Ja sam imao s njom vrlo korektan odnos. Kad nešto treba, ja uvijek pružim, da, i tako ću uvijek dosta. Ako je nešto treba, ja ću ti javiti. Ako je nije dobro, prvi će da skoči. Naravno. Ako je treba nešto, naći će se prvi. I to kao postoje. Šta ti očekaš da se ljubiš njom? Ti kad kažeš postoje emocije. Te jebe sa oproštenjem. Aj, Luna, ti nisi... Ta tvoja dobrota će da te košta u životu. Pa vidim, pa već me košta. Da brišu pod s tobom i da se življavaju... Zato nam je i to kaže, da ne budem glupa kao ona, ja sam još gora. Pa to ti ja kažem.